Je li to novi kukuruz ili? Novi. Od ove godine. Kako je bila berba? Je li moglo nešto? Ima još da berba. Imamo još da berba. Još nismo ovo završili. Jeste zaokružili makar taj sistem što se hrane tiče? Pa, sve vaši ili dokupljujete? Dokupljujemo kad treba dokupljujemo. Uh-huh. Ajmo da vidimo devojčice. Evo ga i mlađici. Kamo ga mlađice? Evo ga, mlađice. Gde si dečko? Za koga navijaš? Zvezda. Nemoj Partizan da kažeš, molim te. Zvezda. Čuo sam da ti kao malo radiš, malo ne radiš. Mora da radiš kao naš. Radi. A, ili radiš? Radi, dobro je. A? Radiš, gde ideš u školu? I ti u mlekarsku? Odlično, kad napravimo mlekaru. Zdravo, kako beše ime? Marko. Marko. Jel ulaziš ti tu? Svaki dan. Svaki dan? Da, var si. Bravo. Evo, idemo sa Nešom. Ajmo, Nešo, budući gazda. A ovaj dečko tamo? To je ja. On se prevario da prihvati, a? Ovo su? Kra. Da, e, to domaća proizvodnja ili ste i vi dobili nešto iz ono kad su Nemci davali? Nismo, jedno smo to jedno dobili, a uglavnom je sa farma i Dimitra. Aha, a to od Zokija? Da, od Zorana. Zoran ima, da. 80% je to njegova. Zoranova? Zoran je odličan. E, daju mleko, jesu okej? Okay. Okay. Gde su u onim, u upoređenju? Pa ima razlike. Imali boljih od njih ili što se mleka tiče? Bolje rase nema, to da. To su baš rase za mleko? Da, da. Simentalske rase? Simentalske rase. To je simentalka? Da. Svaka je... Od 25 do 38 litra se kreće se mleko. Jedna da je? Da. Za 24 sata. Koliko ti treba, recimo, da izmuzeš jednu kravu? Od 5 do 10 minuta. Sediš, stojiš, kako? Sediš? Pa sediš. Jer te leđa bole malo? Na muzelicu. Na muzelicu. A, na muzelicu? Na muzelicu, da. I to skupi koliko mleka dnevno beše? Od 250 do 300. Sve zavisi. I ne mora da mi kažete gde predajete, neću da reklamiram, ali jel plaćaju na vreme? Plaćaju. Zadnje tri godine, da kažem, tom što ja dajem... Vašu muku da plaćaju na vreme, a ne da vas ucenjuju da žive od vaših para. Što se tiče lične saradnje između nas i njih je odlično. Nismo imali dobro, bar to da je dobro. Takvog mlekara nismo imali, da kažem, u zadnje tri godine kao što ima sad. Da. Redovno plaća. Da. Nešto, ovo treba održavati, čistiti. Da, treba sve. Ja. To je tvoje, a? I to radiš ti? Pa nije moje, to je radnik radi. A radnik radi? Ja samo muzik. I kad treba pomognem za sve. Ako ne možemo da postignemo, ja pomognem. Uh-huh. A, dobro, gde su telad? Gde je podmladak? Evo. A ili imate bika nekog ili kako? Nemamo. Dolazi već nekog. A, to je ono, kako se zove? E, to. 13. služba. Da. Evo ih. Evo, ovde ima pet. A ovo je već porastao? Pa ovde već pet. To je junac. To su, da, junac. I koliko ima, koliko su ovi? Ovde su pet. I jedan tamo dva. Ovde dva. I pozadi ima još. I vi ih nećete da... Da prodajemo, ne. Nećete prodajete? Nećemo. Znači čuvat ćete ih? Čuvat ćemo ih do... Da porastu. Da povećate fond? Da. I ukupno ovde ima? Ovde tamo ima... Tu ima pet. Tu ima pet, ovde ima 14, ovde dve i pozadi ima još pet. A što se ovi tu došli? Pa nemamo mesta. Znači moramo se širimo? Moramo se širimo. Samo na pozadi ne možemo da pređemo. A kako si uspeo ovoga da ubediš da dođe da radi? Pa teško se ubedi. Hm? Teško se ubedi. Možete da pređete ili... Ima i pozadi pet, da ne ulazimo sad. Da. Da. Nezgodno. Malo ima takvih kona, a? Pa malo. Neće niko da i svi hoću novaca, neću da jele. I koliko im dati dnevnicu? 30.000 mesečno. I hrana i sve
šta mi jedemo, to i oni jedu. Pa to dobro plata. Znači imaju kupati lovu. Moj novinar skoro nema toliko. Hrani stan i 30.000 ima platu. Svaka čast. I to je problem, ne kažem ja, uglavnom moj... Nekog... Je li ono odavde iz sela ili nije? I uglavnom su svi ti koje sam imao zadnjih, da kajem, desetak godina, sve su iz Dimitrova ljudi koji prihvataju još uvijek to da rade. Ovi naši neće. Naši. Niko dođe, on bude vrlo malo vremena i... Nešto, još jedan detalj hoću ti kažem. Mladi neće, pored ostalog i zbog toga što im je to ispod linije, ispod časti da budu poljoprivrednici. A na zapadu se oni zovu farmeri. Prema tome, ja sam malo prošao i rekao, tebi niko nije javio, ti si farmer naš. Oni to treba da znaju da si ti farmer, da si ti gazda, da si ti ozbiljan momak koji radi ozbiljan posao kao što se radi u tajersu ili na neko drugo mesto. Kad tako budu počeli da razmišljaju, nije sve do države ima, ali ima i do naše glave. Jel' tako, tata? Jeste, ali da je malo bolja cena mleka, ja kažem, ona jeste redovna, sigurno mi imali više stoke i više mleka. Dobro, ali... Nije, na to mi razmišljamo. Mi razmišljamo da napravimo neku farmu od 50-100 grla, međutim. Evo nešto... Mogućnosti da... Ne, ali hoću tezu da zaokružim. Evo nešto pitamo. Imaš i bar dva drugara koji bi možda hteli da pokrenu biznis? Teško. Nema takav. Evo, to... Nema. Šta sad ja da kažem? Jer nema, šta, neće da rade, nemaju zemlju, nemaju para, nemaju volju, nemaju ideju. Od sve. Od sve pomalo. Znači, niti imaju tu zemlju, niti imaju mehanizaciju, jer nisu odrasli, ja kažem, ja sam odrasao u seosko domaćinstvo, u poljoprivredno domaćinstvo. Izrešavao se neke stvari u porodici, da sam ja to morao nastaviti. Pokojni brat, otac je preminuo prvo buradu, otac, kod meni je bilo žao da ostavim to što imamo. Nije to neko bogatstvo daleko od toga, ali to malo što ima treba sačuvati. I onda da kajem, ja sam to malo i proširio, što se nadam da će oni da prošire još više. Tako je. I razmišljamo tu temu, ja kažem opet da napravimo neku farmu malo da bude savremenija. I da se zaokruži. Da se zaokruži. Ali evo šta, sa Zokijem razgovaramo, ja obilazim ovo je četvrto, peto selo. Svuda vidim po 3-4 samo primjera, pozitivno. Pet, nema ni pet. Evo ovde sam video koliko smo Zokije videli, 3-4-5. Pa da li? Ovo je jedan jedini primjer ovde mladog čoveka. Videli smo jednu koji cepa drva. Pirgos navija za Radnički i gubi vreme, ali bar cepa drva. Bar cepa drva. Sve su problem što su stara domaćinstva. Tako je. Da ima mladi, da kažem, kao što su njih dvojice. E, to je vaše bogatstvo. Jeste ovo, ali najveće bogatstvo je ono. Jeste li velika obaveza i problem i u radnu snagu, što niko to drugi neće prihvatiti. Ne može on sve sam, kao što ja ne mogu i što da kažem... Ne, ali vi ste mirni. Vi ste mirni u onom smislu da jednog dana imate ko da nastavi ovo. Nešto, ti si budućnost Srbije. Uvek tako da osjećaš i da se tako ponašaš. I da se ponašaš kao farmer. Zapamti, ponašaj se kao farmer. I kad te pita devojka šta radiš, ti kaže ja sam farmer. Ja uvek to kažem, ja se toga ne stidim. Upravo tako.